Dobro veče, gledate N1 Dnevnik, ja sam Maja Žeželj, ovo je Vest dana. Gradska izborna komisija još nije odlučila o prigovorima opozicije. Da li će biti samo ponavljanja glasanja na pojedinim biračkim mestima ili smo bliži novim izborima u Beogradu? I ostale vesti i teme u Dnevniku. Potpredsednik SNS-a Miloš Vučević zamoliće Aleksandra Vučića da se na jesen ide na nove parlamentarne izbore, jer su građani, kako kaže, protekle olako shvatili i rasipali glasove. Preživeli rudar iz rudnika Soko u ispovesti za N1 potvrdio da se danima pre nesreće znalo da postoji opasnost. A zašto ste silazili u jamu? Pa naredba je takva. Bivša državna sekretarka MUP-a Dijana Hrkalović na početku suđenja negirala krivicu za trgovinu uticajem. Generalna skupština Ujedinjenih nacija suspendovala Rusiju iz Saveta za ljudska prava i Srbija među zemljama koje su glasale za. Sutra sunčano i toplije, temperatura do 23 stepena. Opozicija u Beogradu traži da se izbori ponove na više od 300 biračkih mesta, a predsednik države bi prema najavama medija večeras mogao da nagovesti rasplet. Da li je glavni grad bliži novom glasanju na onim mestima na kojima su uočene nepravilnosti ili ponavljanju kompletnih izbora? Oprostite nam zbog malo kašnjenja, došlo je do izmena. Ove reči pristajale bi i svakom članu GIK-a, s obzirom da i četvrtog postizbornog dana znamo samo da je u glavnom gradu baš tesno. A na konferenciji u Starom dvoru, posvećenoj danima Beograda, tražili smo zamenika šefa izbornog štaba naprednjaka. Najavljeni zamenik gradonačelnika, gospodin Goran Vesić, je na sastanku sa specijalnom izaslanicom State Departmenta za pitanja holokausta. Mediji prenose da će Aleksandar Vučić u svom prvom obraćanju posle izbora govoriti i o rešenjima za beogradski izborni čvor. Pošto nema zamenika gradonačelnika, tu je predsednik gradske skupštine, socijalista Nikodijević. Nemojte molim da komentarišete šta će uradi predsednik. Predsednik će samo da odgovori na neke ponude koje su se pojavile u javnosti. Sigurno, a kako vi odgovarate na te ponude? Sigurno neće komentarisati izborni proces i izbornu komisiju. Pa sačekajte ljude da izborna komisija donese odluku. Nemojte drugačije. A sebi kao opozicija? Ma uopšte ne pričamo o tom. Ljudi, sačekajte se završe izbori. Ja znam da je vama pošto po to stalo da vi vidite ili mene ili nekoga od mojih kolega iz SNS u opoziciji. Ali polako, građani treba da kažu na izborima. Što ste nervozni? Opozicija je predala svoje dokaze o nepravilnostima. Traži ponavljanje glasanja na više od 300 biračkih mesta ili nove izbore. Ako utvrdimo da ovo jeste volja građana, kako da vam kažem, uvek mogu da se sprovedu vanredni izbori. S druge strane, ako nije, onda nema uopšte nikakve diskusije o tome da moraju da se i ponavljaju i, Bože moj, ako treba i raspisuju novi izbor. Iz koalicije NADA poručuju da bi bilo odgovorno da Vučić prihvati Đilasov poziv za razgovor, u kome bi, kako kažu, trebalo da učestvuju svi relevantni politički akteri. A zavetnici objašnjavaju, novi izbori za gradsku skupštinu su najrealnija opcija, ali ne kao dogovor dva čoveka. Dragan Đilas nema mandat da govori u ime cele opozicije, a ukoliko rešenje krize vidi u separatnim pregovorima sa Aleksandrom Vučićem, onda bilo kakvi naredni razgovori unutar opozicije o regulisanju izbornih nepravilnosti u Beogradu postaju nepotrebni. I oni koji su prema preliminarnim rezultatima za Beograd za malo ostali ispod cenzusa, glasaju za glasanje. Ja se tu sa Đilasom mogu složiti da ukoliko je bilo nepravilnosti na nekoliko stotina biračkih mesta, da tog trenutka dovedeni su pitanje ukupni rezultati izbora u Beogradu. Na to ja dodajem, ako je to tako u Beogradu, nema šanse da tako nije bilo i u Republici. A kandidat naprednjaka za gradonačelnika, Aleksandar Šapić, koga su svi u izbornoj noći tražili u izbornom štabu SNS-a i sada se pitaju da li mu je ugrožena kandidatura, samo se jednom kratko oglasio. Bio sam tamo u SNS tokom izborne noći, bila je velika gužva, nisam želeo da se gurem. Ne bih dalje ništa komentarisao. Kako je počeo april u Beogradu? Još ne znamo konačan rezultat, a uveliko se priča o produžecima. Nenad Nešić, N1, Beograd. A još nema naznaka ni ko bi mogao da čini većinu na republičkom nivou. Nije poznato ko će sve biti koalicioni partneri Srpske napredne stranke.
Iako se u kampanji reklamirao kao budući premijer, Ivica Dačić se ne uklapa u postojeći geopolitički kontekst, kažu analitičari. S druge strane, koalicija sa manjinskim strankama ne bi bila dovoljno stabilna u vremenu pred nama. Treća mogućnost koju je danas otvorio Miloš Vučević ukazuje da bi građani na jesen ponovo mogli na birališta. Proruski predsjednik vlade Ivica Dačić ili nestabilna koalicija SNS-a i manjinskih stranaka ili pak nešto treće. Računica je koja ovih dana mori predsjednika Vučića. Naprednjaci priznaju rezultat nije onakav kakvom su se nadali. Na republičkom nivou rezultat nije baš onako kako bi trebalo da bude. To stoji. Ko je odgovoran? Pa pomalo Ana iz Jarkova. Ja mislim da Ana Brnabić ne treba da bude premijer. Moraju da u vladi budu igrači koji su dugo na političkoj sceni. Dodaje, živimo u izazovnim vremenima i zato premijer treba da bude neko sa iskustvom. I za razliku od svoje stranačke koleginice Zorane Mihajlović, u igri ostavlja i Ivicu Dačića. Jedan od najrelevantnijih činilaca na političkoj sceni biće Ivica Dačić. I smatram da on treba da bude u igri za premijera. Evo, imate i drugi ton iz Srpske napredne stranke. Međutim, glavni urednik Nedeljnika, Veljko Lalić, nije siguran da je to izvestan scenario. Imate Ivicu Dačića koji je najveći pobednik tih izbora i koga se vrlo dobro sećamo te 2012. sa trubačima, navijačima, bakljama, sećate se kako je pričao, ne zna se ko je predsednik, zna se ko je premijer. Sada je čovek oblepio grad s tim da je on premijer i onda to veče to ne sme da izgovori. Druga opcija bila bi klimava koalicija SNS-a i manjinskih stranaka. Srpska napredna stranka neće moći sastaviti sama vlast. Ona će morati koalirati 6 zastupnika nedostaje Srpskoj naprednoj stranci sa svojim koalicijskim partnerima unutar njihovog saveza da bi se oformila vlast. Oni su već od ranije bili u nekoj vrste suradničkog odnosa sa Savezom vojvođanskih Mađara. I ukoliko bi se to dogodilo, vlast bi postojala. Naravno da bi onda bilo pitanje stabilnosti. Iz liste Zajedno za Vojvodinu dodaju, takva kombinatorika još uvek nije na dnevnom redu. Naravno da ćemo o tome, ukoliko dođe biti u situaciji razgovarati i unutar naših koalicijskih partnera i unutar same naše stranke. A sklapamo saveze samo s onima s kojima imamo iste ili vrlo slične političke okvire. Upravo zbog takvih komplikacija otvorena je još jedna mogućnost. Ako na parlamentarnim izborima na tom listiću za Narodnu skupštinu Srbije deluje mi da su ljudi malo delili, da ne kažem onako laički šarali sa svojim glasovima, kada bi se ja pitao, ne pitam se i mislim da se neće ni predsednik Republike s tim složiti, najpoštenije bi bilo mi na jesen da idemo na nove parlamentarne izbore. A da li će se predsjednik saglasiti sa ovim predlogom svog stranačkog kolege ili će igrati po nekom od dostupnih scenarija, saznaćemo kada se bude oglasio. Stefan Miljuš, N1, Beograd. Na sastanku zajedničkog konsultativnog komiteta civilnog društva Evropske unije i Srbije navodi se da su fer i transparentni izbori od suštinskog značaja za svako funkcionalno demokratsko društvo, a potpuno poverenje u izborne procese od suštinskog je značaja za demokratiju i vladavinu zakona. Čestitamo srpskom narodu na povećanom odzivu da iskoristi svoje demokratsko pravo glasa. Pozdravljamo učešće različitih političkih snaga i povratak pluralističkom parlamentu u Srbiji, navodi se u saopštenju. Ipak, naglašava se i zabrinutost zbog brojnih nedostataka. Najoštrije osuđujemo sve prijavljene prekršaje, prinude ili otvoreno nasilje na biračkim mestima na dan izbora. A posebno žalimo zbog nepravilnosti uočenih tokom izbornog i postizbornog procesa u gradu Beogradu, naglašeno je u deklaraciji. Ko nikada nije sišao u rudničku jamu ne može ni da pretpostavi kako izgleda osmočasovni rad rudara na dubinama od više stotina metara i sve to dok znaju da je metan svuda okolo. Oni koji su preživeli i veliku nesreću u Sokobanjskom rudniku 1998. godine i ovu poslednju 1. aprila govore isto. Uprkos povećanoj opasnosti za koju su svi znali, naređenje je bilo da se u jamu mora.
koliko vredi život rudara na jugoistoku Srbije koji mesečno zarađuju 50, 60 ili 80 hiljada dinara i da li je baš sve samo nesrećeni splet okolnosti. Pa nije deo posla da čovjek umre. Ima ko je zadužen za to da to odradi kako treba da se odradi, oni znaju to sve. Kao što su znali da dolaze kobni trenuci, samo što se nije znalo koja će smena doživeti nesreću. U rukovodstvu je znalo to, ali nisu znali u kojoj je smenu. Prethodne smene su se bunile da ne silaze u jamu. Zato poziva na poštenu istragu koju je u danu tragedije sa lica mesta obećala i ministarka Zorana Mihajlović. Po naredbi se sve radi. Kako rukovodstvo naredi, ljudi rasporede, šef dobije napismeno gde treba ko da radi. Bez obzira što je opasno? Bez obzira. Bez obzira. Pa to okej. Okay. Pa gde okej, okay, kakvi okej? Okay. Ako nešto ne radiš, oni te kazne. 50%, dva sata od šiktu, kad izađeš ranije, isto te kazne. Isto su se pitali i rudari uoči i na dan velike nesreće u istom rudniku 16. januara 1998. godine, kada je poginulo 29 rudara. Danima se pričalo da je iskop uglja došao do posebno nebezbednog područja, ali u jamu se po direktivi i tada moralo. To je i tad bilo. Isto za taj metan, i tad je kuljao dosta metani. Međutim, to niko, moraš da ideš ako ne knjižicu uzima i odlazi si. Bez obzira što im kažete da, da se osjeća. Međutim, posle on kaže ne, nije to pričao, nismo pričali o tome ništa. Znalo se, ali se nije znalo vreme i mesto i kad i u koje vreme da će to da se desi. A zašto ste si lazili u jamu? Pa naredba je takva. Na dan poslednje tragedije isto su govorili i drugi rudari. Posao jeste rizičan i taj rizik su svi oni preuzeli. Ali se za incident 1. aprila tvrdi znalo, jer su i ljudi iz uprave uveli dežurstva nekoliko dana ranije. Radi predostrožnosti. Plašio se svako da će nešto da se desi. I javno, eto, to se sad, eto šta se desilo. Ugušila su se osmorica rudara. Taj moment ventilacije je od spolja zatajila jedno par minuta. Dovoljno je bilo to da se nakupi ta količina metana. Otkop je sigurno pao. Porodicama stradalih obećana pomoć od 8 miliona dinara. Morao sam. Ko će me primiti pred penziju da zasnujem radni staž, a tad je bilo rasulo svuda. S ovakvim rukovodstvom ne vraćam se tamo. A ostali? Isto. I ovi mladi momci i oni samo vrte s glavu. Još nema detalja istrage, ni odgovora na upite ni jedan ministarstvo rudarstva i energetike. Ima li ljudske odgovornosti za nesreću u rudniku Soko? Milan Stojanović, N1. Više javno tužilaštvo u Nišu podiglo je optužnicu protiv Gorana Đonića, jer postoje dokazi da je umešan u ubistvo porodice Đokić iz Aleksinca, prenose mediji. Optužnica je, kako se navodi, stigla u sud, ali se čeka njena potvrda. Optužnica je podignuta i protiv Đonićevog sina Stefana. Goran Đonić je optužen za teško ubistvo porodice Đokić, Gorana, Gordane i njihove ćerke Lidije. Inače, pokojni Goran Đokić bio je brat od tetke Gorana Đonića. Danas je u Tužilaštvu za organizovani kriminal počelo suđenje bivšoj državnoj sekretarki u Ministarstvu unutrašnjih poslova Dijani Hrkalović i još dvojici njenih saradnika. Suđenje je pratila naša Sanja Sovrlić. Bivša državna sekretarka u Ministarstvu unutrašnjih poslova Dijana Hrkalović rekla je danas da ne priznaje krivicu ni za jedno krivično delo koje se po optužnici stavlja na teret. Isto su se izjasnili i optuženi Dejan Milenković i Milorad Šušnjić. Zamenik tužioca za organizovani kriminal podneo je optužni predlog po kojem se Hrkalović tereti za trgovinu uticajem. Smatram da postoji osnovana sumnja da su izvršili krivična dela. Ostajem kod svojih ranijih optužnih predloga. Branilac Milorada Šušnjića na početku glavnog pretresa je predložio da se zbog pripreme odbrane od Ministarstva unutrašnjih poslova zatraži da Šušnjić bude oslobođen čuvanja tajnosti obrade podataka. Inače, advokat Dijane Hrkalović, funkcioner SNS-a Vladimir Đukanović, zatražio je odlaganje glavnog pretresa. Kao razlog za takav zahtev, naveo je činjenicu da je ona nedavno izašla iz pritvora uz nanogicu i da nije bilo vremena da dođe u njegovu kancelariju kako bi pripremili odbranu. Jedan od razloga koji je naveo jeste i to što su u Srbiji nedavno održani izbori. Imao sam pozvao oko toga, pa nismo ni stigli
da se adekvatno pripremimo, a i drugo nisam stigao da pošaljem još uvek zahtev da ona može u moju kancelariju da dolazi jedna duže, ona ima samo sat vremena mogućnosti da izađe iz stana, tako da to je bio razlog, ali sad svakako i kada je tužilac izneo određene ovaj predloge dokazne, vidio sam da i nemam neke stvari koje on predlaže, pa sam sad i dodatno zatražio da to odštampam, odnosno da dobijem na uvid. Moj glavni utisak je zahtev novog advokata Dijane Hrkalović, advokata Đukanovića, da mu sud izađe u susret kako je on naveo i da odloži današnje ročište, odnosno početak glavnog pretresa, a kao jedan od razloga je naveo i činjenicu da smo imali izbore u Srbiji. Zašto bi sud pristajao na tako nešto i zašto bi građane uopšte zanimalo? On je prvenstveno pred višim sudom i u ovom slučaju advokat Dijane Hrkalović, a ne visoki funkcioner Srpske napredne stranke. Ono što je dobro, a to je da je ipak održan ovaj glavni pretres. Već je sudija odlučilo da ročište ipak bude održano u delu koji se odnosi na iznošenje optužnice i predlaganja dokaza, dok će odbrana biti izneta na nekom od narednih ročišta. Da li ćete biti spremni? Pa nismo mi danas ništa, kao što vidite, nismo imali ništa protiv da tužilac iznese svoje, pa da mi prosto sledeći put uradimo. A mislim da je, s obzirom koliko je tužilac iznosio, da ne bi imali vremena danas objektivni da budemo. Tako da, spremit ćemo se, nemoj da brinete. Nastavak glavnog pretresa zakazan je za 27. april ove godine. Sanja Sovrlić, N1 Beograd. Tužilaštvo za organizovani kriminal od prošlog utorka ne reaguje na iskaz koji je policiji dao Boban Bogdanović o ubistvu Olivera Ivanovića. Bogdanović je u iskazu, ali i u intervju koji je pre toga dao za Krik, rekao ime čoveka koji je po informacijama koje on ima izvršio ubistvo. Bogdanović je izneo i tvrdnje da je naručilac ubistva kontroverzni biznismen sa Kosova Zvonko Veselinović. Bogdanović sada kaže da se plaši za svoju bezbednost, da ga izvesne osobe svakodnevno prate, a da ga iz tužilaštva niko još nije zvao. Ministar Vulin odbacio je njegovu izjavu. Porodica Olivera Ivanovića tražila je da se detaljno ispitaju njegove tvrdnje, a institucija koja je jedina merodavna da oceni verodostojnost Bogdanovićevog iskaza, Tužilaštvo za organizovani kriminal, ćuti. Bogdanović i dalje tvrdi, Olivera Ivanovića ubio je Ljubomir Lajinović iz Novog Sada, naručilac je Zvonko Veselinović, a to mi je sve ispričao Aleksandar Gligorijević, koji je nosio novac za isplatu ubice. Je prosto meni neshvatljivo da neko posle 7 dana ne reaguje. Čak ni na poligraf me nisu zvali, jer sećate se da je ministar Vulin rekao da sam ja odbio poligraf, što je potpuno neistina. Ja sam samo rekao da se on zamolio da se tog dana ne uradi, već sledećeg dana sam mogao otići na poligraf. Međutim, čak ni za poligraf nisam poznao, što je to apsolutno čudno, jel, i što ukazuje na činjenice da se nešto debelo valja po pitanju svega ovoga. Ministar unutrašnjih poslova Vulin rekao je da Bogdanović nije izneo ni jednu novu činjenicu ili saznanje i da policajcima nije ponudio ni jedan dokaz za svoje tvrdnje, osim priče pokojnika o pokojniku. Kako je to formulisao Vulin? Ono što bih istakao jeste da sam zaista uplašen za svoju bezbednost. Prosto svaki put kada izađem do grada da prošetam, vidim da sam pod merama, vidim da me prate određeni ljudi. Ja ne znam da li su to strukture bezbednosti ili kriminalne strukture, tako da ovo već postaje dosta po mene strašno. Tužilac za organizovani kriminal Mladen Nenadić nije čak ni odgovorio na pitanja novinara Krika o tome da li će saslušati Bogdanovića. Da, tako da je prosto neverovatno da mi evo koliko desetak dana već nemamo nikakvu reakciju, a nije slučaj koji je prošao nezapaženo. Dakle, javnost se cela pokrenula oko ovoga, imali smo toliko reakcija porodice Olivera Ivanovića koja je neke informacije čak i potvrdila iz intervjua. U ispovesti za Krik Boban Bogdanović je ranije rekao da mu je Aleksandar Gligorijević Puki, koji je kasnije ubijen, ispričao da mu je Ljubomir Lajinović lično priznao da je ubio Olivera Ivanovića po nalogu kontroverznog mitrovačkog biznismena Zvonka Veselinovića, a da je logistiku za to ubistvo pripremio potpredsednik Srpske liste Milan Radojičić. Petar Gajić, N1 Beograd.
Generalna skupština Ujedinjenih nacija izglasala je suspenziju Rusije iz Saveta za ljudska prava. Među zemljama koje su glasale za, bila je i Srbija. 93 zemlje glasale su za, 24 su bile protiv, 58 je bilo uzdržano. U nacrtu rezolucije navodi se da Generalna skupština može suspendovati prava na članstvo u Savetu za ljudska prava onog člana Saveta koji čini gruba i sistematska kršenja ljudskih prava. U nacrtu rezolucije se dodaje da Savet ima ozbiljnu zabrinutost u vezi sa izveštajima o grubim i sistematskim kršenjima ljudskih i međunarodnog humanitarnog prava koje je počinila Rusija tokom svoje invazije na Ukrajinu. Pre današnjeg izjašnjavanja u Ujedinjenim nacijama predsjednik Rusije Vladimir Putin rekao je da će svaka zemlja koja bude glasala za suspenziju Rusije ili bila uzdržana biti smatrana neprijateljskom. Ruska invazija na Ukrajinu ušla je u šestu nedelju. Sve svoje snage Rusija je usmerila na istok Ukrajine. Objavljeni su i snimci na kojima ukrajinski vojnici ubijaju ruske zarobljenike. Pokušaj Evrope da dogovori sankcije na ruske energente je propao i pre nego što je počeo. Stanovnici Jahidne u blizini Černihova šokirani su razmerama uništenja nakon što su se Rusi povukli iz grada. Svi smo se sakrili u skladište. Bilo nas je četvoro, moj sin, žena, ja i kuma. Sedeli smo dok su Rusi pucali prozor. Ušli su unutra i uzeli su sve što su mogli da nađu. Uzeli su lampu i tablet koji je moj sin donao iz Poljske. Sve su uzeli. Uzeli su i puno života. Ukrajinske vlasti od prvog dana invazije sve dokumentuju. Kako se Rusi povlače, otkrivaju se razmere zločina. Mi istražujemo više od 4000 slučajeva koji mogu da se kvalifikuju kao ratni zločini. Korišćeno je zabranjeno oružje ili nezabranjeno oružje za gađanje civilnih objekata. Mogu da pomenem samo nekoliko regiona koji nisu ušli na ovu listu. Na Telegramu se pojavio snimak na kome se vidi kako, po svemu sudeći, ukrajinski vojnici ubijaju ruske zarobljenike u blizini Buče. Ukrajina nije službeno komentarisala ovaj snimak. Pod jakom artiljerijskom vatrom od jutra se našao i Donjeck, region koji kontrolišu proruski pobunjenici. Probudila sam se i sve se oko mene rušilo. Prozori su ispadali, plafon je padao. Sreća pa su moja i dečija soba na drugoj strani. U Mariupolju je i dalje 100.000 ljudi zatočeno. Ruska televizija je objavila snimak sedišta puka Azov, koji je umeđu vremenu napušten i na kome se vide nacistički simboli i ultradesničarska literatura. Ukrajinski predsednik nastavlja sa obraćanjima evropskim parlamentima. Danas se javio u Grčki. Moramo da naučimo Rusiju i sve druge potencijalne agresore da oni koji izaberu rat uvek gube. Oni koji ucenjuju Evropu ekonomskim sankcijama i energetskom krizom uvek gube. Od početka akcije Rusije su bile usmerene ne samo protiv Ukrajine, već i Evrope. Evropski parlament s ogromnom većinom izglasao je rezoluciju u kojoj se traži puni embargo na uvoz ruske nafte, uglja, urana i gasa. Mislim da ovaj parlament šalje jasnu i najsnažniju poruku podrške ljudima na prvoj liniji fronta u Ukrajini. Bravo! Ali već je sada jasno da jedinstvenog evropskog dogovora o ovome nema. Osim gasa, nafte i uglja, sada je sporan i ruski uranijum. Crvena linija za nas je da sve aktivnosti vezane uz upotrebu nuklearne energije budu izuzete iz sankcija, kao i lista vazdušnih aktivnosti vezanih za nuklearno gorivo. Nema pomaka ni u ukrajinsko-ruskim pregovorima, a Sjedinjene države su najavile sankcije za Putinove kćeri. Isporuka američkog oružja Ukrajini šteti izgledima za mirovne pregovore, a nametanje ograničenja članovima porodice govori samo za sebe. To je nešto što je teško da se razume. Dok Rusija sprema novu ofanzivu na istok Ukrajine i završava povlačenje trupa iz okoline Kijeva, ministri spoljnih poslova NATO dogovorili su se da će pojačati pomoć Ukrajini bez otkrivanja konkretnih detalja. Vladan Alimpijević, N1. U nastavku dnevnika pogledajte. Zašto su se za izbore za studentski parlament Filozofskog fakulteta u Novom Sadu uključili i kriminalistička policija i tužilaštvo? Pre toga pričamo o epidemiološkoj situaciji kod nas.
U poslednja 24 sata, prema zvaničnim podacima, od posledica zaraze koronavirusom preminulo je još 12 osoba. Testirano je 12.677 osoba, 1.354 su novo zaražene. Hospitalizovano je 648 pacijenata, 25 je na respiratorima. Nakon što se prošlog leta u Novom Sadu digla prašina oko izbora za savete mesnih zajednica, sada se buka diže i oko izbora za studentski parlament Filozofskog fakulteta. Studenti okupljeni oko liste Studentska reakcija, nezadovoljni time što im je lista oborena zbog navodno krivotvorenih potpisa, tvrde da iza svega stoje politički interesi male grupe studenata koja parlament drži već godinama. Sada su se u spor između dve studentske organizacije uključili dekanat, rektorat, ali i kriminalistička policija i tužilaštvo. Da li znate šta se dešava u studentskim parlamentima ili ko sedi u njima? Hteli su ovi mladi ljudi. Uoči izbora 13. aprila predali su listu koja nije prošla. Od ukupno 635 potpisa za podršku listi Studentska reakcija, detaljnim pregledom ustanovljeno je da 61 potpis nije validan. Lica koja nisu studenti Filozofskog fakulteta, nepravilni brojevi indeksa, prazna polja, nepodudaranje imena i prezimena sa datim indeksom. U izveštaju koji potpisuje zamenik predsednika izborne komisije, koji svoju stranačku opredeljenost ne krije, Studentskoj reakciji dat je rok od 2 dana da ponovo prikupi svih 600 potpisa i besplatno ih overi kod notara, koji bi specijalno tim povodom bio doveden na fakultet. Iz reakcije, liste na koje i nekoliko članova nestranački, ali politički angažovane omladinske studentske akcije, veruju da im je lista oborena po političkom ključu. Lista nam je odbijena iz razloga zato što smo navodno krivotvorili potpise, što nije tačno. Mi njima predstavljamo problem i oni se plaše bilo kakve promene na fakultetu. Bila bi to prva promena posle 10 godina, jer već toliko studentski parlament drži jedna organizacija, Savez studenata. Studentska reakcija je organizovala blokadu ispred njihovih zatvorenih vrata. Mnogo teža vrata im je dan kasnije otvorio rektor Dejan Madić. Gospodin je spreman da priča sa našom dekanicom Filozofskog fakulteta, da smatra da treba da postoji medijator. Mi smo se izjasnili da ovo prelazi svake izborne procese u koji po statutu ne može ni da se meša dekanica niti rektor, ali da postoje nepravilnosti, neregularnosti. I baš dok su studenti razgovarali sa rektorom na adresu više medija, stiglo je novo saopštenje izborne komisije Filozofskog. Izbornoj komisiji javilo se dvoje studenata sa tvrdnjom i dokazima o manipulaciji od strane predstavnika Studentske reakcije. Predstavnici liste su krivotvorili njihove potpise, na šta je sve vreme i ukazivala Izborna komisija. Izborna komisija je zajedno sa dvoje studenata kontaktirala MUP i javno tužilaštvo. Sastavljen je zapisnik od strane odeljenja kriminalističke policije i pokrenuti krivični postupak protiv predstavnika Studentske reakcije. Što se toga tiče, mi se toga ne plašimo, mislimo da je to čisto zastrašivanje od strane izborne komisije. A što se tiče nekolicine krivotvorenih potpisa, sumnjaju sada iz reakcije da im je možda podmetnuto kukavičje jaje. Pokušali su da podvale, da instruišu, možda od početka su planirali da odrade ovo na jedan ovakav način. Iz reakcije poručuju da ne odustaju. Spor sa studentskim parlamentom nastavljaju uz posredstvo dekana. Zbog sumnje na zloupotrebu službenog položaja, protiv izborne komisije najavljuju i kontratužbu. Ksenija Pavkov, N1, Novi Sad. Radnici javno-komunalnog preduzeća Zelenilo Beograd posekli su više stabala u sklopu rekonstrukcije ulice Kej Oslobođenja u Zemunu. Ekološka aktivistkinja Jelena Kovačević kaže Zen1 da je bila prisutna dok su radnici odnosili stabla koja su bile ispred osnovne škole Lazar Savatić, kaže i da su građani reagovali burno. Nismo znali za to, međutim kasnije smo videli da je ipak bilo obaveštenje dan pred seču da će ovde doći do te seče. To obaveštenje nije nikakvo pokriće niti dozvola da oni mogu to da urade i da građani ovde dožive neku vrstu stresa. Danas sam dobila informaciju da je ukupno 22 stabla u planu da se poseku, zato što se nalaze na trasi puta koji treba da se
rekonstruiše. Normalno je da u zbiru 22 stabla koji su u planu i koliko je posečeno, bude par trulih stabala. To nije nikakvo opravdanje. Znači, to je normalno. Uglavnom su stabla zdrava. Hoću da kažem da treba da se prilagode prirodi koja se tu nalazi. Ja mislim da je ovo 21. vek i da ima dovoljno načina i tehnologije i tako dalje da se nešto uradi, a da se jednostavno ne naudi prirodi u kojoj se to nešto radi. Stigli smo i do prognoze kako će vreme biti, zna naša Milica Tadić. Nakon kiše, sunce. Petak će biti pretežno sunčan i topao sa temperaturom do 23 stepena. Vazdušni pritisak postepeno raste, sa severa i zapada se postepeno razvedrava. Pri takvim okolnostima, tokom noći će malo oblaka prekrivati jug zemlje, dok će u ostalim predeljima noć pred nama biti pretežno vedra. Sutra tokom dana, pretežno sunčano. Biće povremeno i oblaka na nebu, naročito popodne, ali oni neće previše kvariti utisak sunčanog dana. Minimalna temperatura u noći pred nama spustit će se na vrednosti od 4 do 10 stepeni. Sutra osetno toplije nego danas. Najviša dnevna kretaće se između 17 i 23 stepena, duvaće slab južni i zapadni vetar. Stabilizacija vremena biće kratkotrajna. Naredni dani doneće nam prilično raznoliko, tipično prolećno vreme. U subotu će biti toplo, oblačno i vetrovito, u nedelju zatim osetno hladnije sa kišom i snegom na planinama, dok na sunce ponovo možemo računati od ponedeljka. Toliko o vremenu, želim vam prijatno veče. Vi ste gledali Dnevnik, odmah posle Dnevnika pogledajte iza vesti gost Danice Vučinić, večeras je lider Dveri Boško Obradović, a u 8.15 gledajte 360 stepeni, Branislav Šavljanski večeras razgovara sa predsednikom stranke Slobode i pravde Draganom Đilasom. Gledajte N1.